Trojkom Nikole Đonliću u poslednju sekundi košarkaški klub Irod u derbiu 11. kola drugi lige sa vladu u Smederevskoj palanci ekipu Mladosti s 82-79. Upravo Đonlić bio junak pobede, briljirao je protiv svog bivšeg kluba, postigao 24 pojena. Ljubenković je postigao 12, Stojanović i Matović po 11 pojena. U narednom kolu košarkaški klub Irod očekuje Niški Konstantin u desetom kolu prve regionalne lige Jug grupa B. Košarkašice gimnazijalca pobedile su Leskovcu ekipu Dubočice sa 62-35. Blistala je Milica Mančić, postigla je 27 poena. U posljednjem kolu prvog dela prvenstva Triglav kadetske lige Srbije, kadetkinje gimnazijalac Tigra poražene su u Kragovicu od radničkog rezultatom 82-60. U posljednjem kolu prvog dela prvenstva treće ligi isto klub malog futbola Pirot je na svom trenu poražen od ekipe BSK iz Bujanovca sa 4-2, dok je futsal klub Pirgos u Leskovcu poražen od lidera prvenstva ekipe Leskovca sa 8-1. Na polusezoni dva Pirotska kluba su na deobaj petog i šestog mesta sa po 13 osvojenih bodova. Posle velikog preokreta odbojkaši Pirota pobedili su Hali Kej ekipu Morave sa 3-2, Gosti su dobili prva dva seta, ali se naš tim nije predavao i u taj brejku sa 15-12 stigo do pobede i tako osvojio dva boda. U gradskom derbiju u okviru kadetske lige za odbojkašice, ženski odbojkaški klub Pirot je juču Halikej sa 3-0 setovima sa vlado ženski odbojkaški klub Pirosi.